Što piješ, brate, ne pucaš svoje piće. Svi piju svoje, Ivan, svi piju puće. Nema šta da rešimo, brate, ne možeš da piješ na posle neko mi se... Ja ima da sedim i da Jedina spavamo. Jedina mi stvari! I gotovo! Psihijatri. Laza Lazarević. Halo, oni se od njega. Halo!